Građani do sinoć nisu znali da li će im ova nedelja biti radna ili ne. Ipak krizni štab doneo je nove mere. Sve radi sem ugostiteljskih objekata i tržnih centara. Zašto ovu nedelju počinjemo sa novim merama kada je situacija i dalje alarmantna prema izjavama lekara, ali i prema zvaničnim podacima? To pitamo člana medicinskog dela kriznog štaba, imunologa doktora Srđu Jankovića. Dobro jutro i hvala vam što govorite za novi dan. Dobro jutro, hvala i vama. Pre svega, ovo nisu sasvim nove mere, ovo je više preciziranje i korekcija onih mera od prethodnih 5 dana. Ali zašto imamo korekciju, doktore? Dakle, prvo me interesuje na koji način biste vi zložili ovakve mere? Samo trenutak, nisam završio rečenicu. Sve će raditi, nije tačna konstatacija, sve će raditi pod uslovom da može da se obezbedi 9 kvadratnih metara po osobi za prodajne objekte ili 16 kvadratnih metara po osobi za objekte gde se sprovodi pojačana fizička aktivnost. Dakle, to je prvo, nije tačno da će sve raditi. Radit će objekti gde može da se obezbedi 9 kvadratnih metara. Ovo je odgovor na dopise koje je vlada Srbije pa i krizni štab, koji su dobijali od mnogih prodavnica i firmi, dakle, svih onih koji su smatrali da mogu da obezbede dovoljno držane distance i dovoljno smanjenje rizika da šteta od zatvaranja prevaziđe korist. Rešeno je da postoji jedno pravilo za sve i to je tih 9 kvadratnih metara. Tržni centri nemaju nikakve izglede da to obezbede i zato neće raditi. Dakle, to su argumenti dati da se uvedu ove mere. Suštine su mere vrlo slične. Dakle, to su vrlo slične mere onih 5 dana prethodnih, samo uz mogućnost da radi svako ko može da obezbedi da rizik bude sveden na minimum. To je nama suština. Nama nije cilj da radi ne rade. Nama je cilj da se ljudi ne zaražavaju. Ako imamo 9 kvadratnih metara po osobi, smanjujemo rizik na prihvatljiv nivo i samim tim da možemo dozvoliti da takvi objekti rade. 16 je potrebno ukoliko je fizička aktivnost veća, to sam rekao, što naravno onda postoji i pojačani rizik. Dobro, ali hajde mi objasnite onda zašto to nije uvedeno i pre 5 dana. Evo, dozvolite samo da postavim pitanje, doktore, ako mogu. Samo da postavim pitanje. Dakle, zašto onda to od početka nije bilo tako? Zašto smo imali tih 5 dana je bilo sve zatvoreno sem prehrambenih radnji, pumpi, banaka i tako dalje? Dakle, direktor Kancelarije Svetske zdravstvene organizacije u Srbiji, Marijan Ivanuša, izjavio je da mere koje su trajale 5 dana, dakle, ni te mere neće dati značajnije rezultate. Lekari dalje govore koliko je situacija teška i alarmantna. Pre svega i tokom tih 5 dana radili su oni objekti čija je potreba nadmašivala rizik. Dakle, radile su banke, pošte, ostale esencijalne službe. Uvek, naravno, uz držanje distance i opet uz razmicanje ljudi na određenom prostoru koji smo sada definisali na 9 kvadratnih metara. Dakle, radi se samo o boljem definisanju mera. Sad, naravno, prodavnice koje mogu to da ispoštuju radit će, nisam rekao bitnu stvar, a to je da je sada svaka prodavnica obavezna da imenuje COVID redara koji će se starati da to bude ispoštovano, a inspekcija bi trebala da to kontroliše, naravno, i da sprovodi sve zakonske mere. Nisam vas samo razumela sa tim COVID redarima, gde će oni biti? U suštini u režimu vrlo sličnom. Svaka prodavnica mora od svojih zaposlenih da imenuje COVID redara, koji će biti odgovoran za to da niko ne ulazi preko broja koji može da se prema kvadraturi objekta dozvoli u objektu. Ali medicinski deo je pre ovih 5 dana tražio 14 dana zatvaranja. Dakle, šta smo mi sada dobili? Pa je da budemo samo jasni i precizni. Dakle, da li zatvaranje tržnih centara i ugostitelja, je li to suština vaših zahteva? To je suština onoga što je trenutno na snazi, a jasno je da smo mi tražili i strože mere. Jasno je da smo tražili da i duže traju i jasno je da naša perspektiva, govorimo o lekarima u kriznom štabu, jeste definisana Hipokratovom zakletvom, odnosno nama je prva i jedina briga očuvanje zdravlja. Međutim, krizni štab kao celina posmatra stvari iz više uglova i na kraju se nalazi presek toga. To je tako svuda. U ovom trenutku ove mere obezbeđuju taj presek. Mi smo se zaista zalagali da budu strože i dalje ćemo se zalagati. Dakle, i dalje ćete se zalagati, ali smo dobili sad ove mere. Dakle, da li su to glavna mesta zaražavanja? Suština je da je svako okupljanje ljudi rizik. Dakle, nama je cilj da se ljudi ne okupljaju. Kada bi ljudi mogli, jasno, to je utopija, kada bi ljudi mogli da budu toliko disciplinovani da svuda ulaze jedan po jedan, da nigde ne dolaze u kontakt koji je bez zaštite,
a videli smo mnogo kontakata bez zaštite, nažalost, i ovih dana i ranije, i u Beogradu i drugde. Nema potrebe da to više ponavljamo. Bilo je zaista mnogo toga. Suština svih naših i apela i mera i pravila je da izbegnemo međuljudske kontakte koji nose rizik zaraze, da ih svedemo na one koji su nasušno potrebni, koji su esencijalni. Trenutno su ove mere naš najbolji pokušaj da to učinimo. One će uspeti ukoliko budu sprovedene, a to podrazumeva i svakog od nas kao građanina i građanku, ali naravno i rad nadležnih i države i zvaničnika. Svi zajedno to moramo sprovesti u delo, ako želimo da ima rezultat. Dakle, moram da vas pitam i ovo, to je vest od jutros. Zamenik gradonačelnika i član kriznog štaba za borbu protiv koronavirusa Goran Vesić, on je izjavio da će verovatno u sredu i četvrtak biti održana još jedna sednica kriznog štaba i da će tada staviti na sto otvaranje restorana i tržnih centara pod određenim uslovima. Svakako da o svemu može i treba da se diskutuje. Pre svega, ne želim da prejudiciram ništa o budućim odlukama pre nego što se o njima govori tamo gde je mesto da se govori. Tako da nisam siguran da je pravo mesto, da ja sada repliciram zamenik gradonačelnika kroz medije, to jest u ovoj emisiji, da je to adekvatan način razgovora. Replicirat ću naravno na svaki predlog, kao i moje kolege, na samim sednicama i konsultacijama. Dobro, ja ne mislim da replicirate, nego vas pitam više kao lekara. Dakle, da li, šta sad mi radimo? Ipak moram da kažem, ipak moram da kažem na to što ste rekli, pošto ste mi ipak povukli za jezik, moram da kažem da u ovom trenutku ne postoje apsolutno nikakvi uslovi da se bilo što u odnosu na ove mere ublažava. Ali apsolutno nikakvi. Bolnice su prepunjene, zdravstveni radnici na ivici snage, rizik ogroman i apsolutno ovo je minimum koji moramo da ispoštujemo i taj minimum će dati rezultat ako svi to zajedno tako isprovedemo. Ublažavanje mera nije na stolu dok ne vidimo ublažavanje epidemije. Ne smemo zaboraviti da epidemija bukti. Zato vas i pitam. Dakle, doktore, šta mislite, kakav odnos građani imaju prema merama? Dakle, govorim generalno. Moje iskustvo, naravno, ono nije potkrepljeno pravom statističkom analizom, ali pretpostavljam da postoje i takve. Videli smo neke ankete koje radi agencija Ipsos, ali one su bile ranije. Ne znam da li odslikavaju sadašnje stanje. Tada je podrška bila, naravno, većinska, ubedljivo merama, ali to ne mogu da tvrdim da je i dalje na snazi, ne znam, skorašnju anketu u poslednjih mesec dana. Moj utisak je da i dalje velika većina građana itekako poštuje sve mere koje su na snazi, itekako je svesna opasnosti i čini sve da je umanji. Naravno, moram da kažem da postoji jedna manjina, a to svi vidimo, očigledno je, koja niti shvata ovu epidemiju, odnosno SARS koronavirus 2 i COVID-19 kao ozbiljnu pretnju, niti je spremna da se pridržava bilo kakvih mera u ime opšteg dobra. I sada to što, u kojoj meri upravo to što COVID traje već godinu dana, da li to utiče na sve nas, na naše živote, psihu, koliko o svemu tome razmišljate kada definišete te mere? Da li to što COVID traje godinu dana i otežava kako da budu definisane mere? Naravno da otežava i naravno da to nije tako samo kod nas. Tako je u celoj Evropi, svuda se vode te polemike, koliko zatvaranja se može podneti na duži rok, koliko zaštite života moramo da obezbedimo po cenu koliko remećenja života. Naravno da je zaštita života i zdravlja na prvo mesto i kada to dugo traje, dolaze u igru i mnogi drugi činioci, kao što je mentalno zdravlje, kao što su druge potrebe koje možda nisu nasušne na kratak rok, ali kada nešto traje godinu dana i duže, to postaju. Međutim, sa druge strane, ne možemo ni da se priklonimo stavu da život teče i da sve bude prepušteno samo ličnoj odgovornosti, jer vidimo da zaista broj novozaraženih, iako iz dana u dan možda ne raste onako vrtoglavo kao što je rastao u decembru, veliki je i ono što je jako zabrinjavajuće, raste broj ljudi sa težom kliničkom slikom, broj ljudi koji se primaju u bolnice i bolnice su preopterećene, ne COVID kapaciteti ponovo bivaju prevedeni silom prilika u COVID kapacitete, što ugrožava sve druge pacijente, odnosno obolele od svih drugih bolesti. I naprosto, jedan paket mera kakav je ovaj, smatramo apsolutno nužnim. Bespredmetno je govoriti o crvenim linijama, ne možemo se oko tih stvari cenkati, tražimo najbolji put i ako želite pravu metaforu, ja bih predložio, mada jeste mnogo korišćena poslednjih više od 2000 godina, predložio bih plovidbu između Skiva i Haribde. A kao što znamo, kao što znaju oni koji se sećaju tog poglavlja, tog pevanja Odiseje, ni tu se nije prošlo bezbolno, Odiseje neke mornare izgubio, Skiva je neke pojava, ali je sačuvao sve ostale.
Dobro, ali da li mi možemo da sačuvamo naše zdravstvene radnike, doktore? Dakle, evo i doktor Šekler pričao je o tome koliko je lekarima teško. Svaki dan slušamo kako nema mesta više u bolnicama. Evo i vi ste sada rekli da je situacija zaista teška. Kako sada, recimo, zdravstveni radnici reaguju na ovakve mere? U svakom slučaju, sve što sam ja čuo od svih mojih koleginica i kolega s kojima sam pričao je da bi volio da su mere strože, da su još rigoroznije, da su sve obuhvatne. Mi smo se za takve izalagali. Kao što znate, naš inicijalni predlog jeste bio da ništa ne radi sem prodavnica za nasušne potrebe, doslovno hrana, lekovi, gorivo, i da to bude bar 14 dana sa mogućnošću da se produži. Međutim, suština i srž mera je zabrana, odnosno sprečavanje okupljanja. I ako na tome istrajemo, ako uspemo, bez obzira što su neke razlike uvedene, jer naravno postoje i drugi legitimni uvjeti gledanja, na kraju se traži presek i donosi odluka koju krizni štab može u celini da prihvati kao najbolju, ne zato što je najbolja sa jednog aspekta, nego zato što je sveobuhvatna analiza situacije bila urađena i učinjeno da taj testnac pronađemo kuda ćemo proploviti. Ja lično bih bio zadovoljan da smo uspeli da nekako ipak zatvorimo sve na 14 dana i da zaustavimo život, ali to takođe ima svoju cenu i ja razumem sve koji su bili protiv toga. Uvek ću naravno izneti svoje argumente. Da, očigledno da politički deo kriznog štaba nije bio za to, ali evo ono što smo mi mogli da vidimo i kada su građani u pitanju, to jeste bilo sada pre dva dana okupljanje na Trgu Republike, pa onda igranje kola na Savskom trgu. Dakle, koliko sada to će dovesti do pogoršanja situacije? Sad, naravno, iako naravno nije moje da komentarišem ljudske motive, njihovu slobodu mišljenja, potrebe, naravno postoje određene obaveze u zajednici poštovanja prava drugih, ali ne bih ulazio sada u taj aspekt, koliko bih rekao da taj fenomen postoji svuda. Videli smo slike iz Berlina, videli smo slike iz Holandije, videli smo slike iz Londona. Vidimo da svuda postoji jedna manjina koja je protiv svih mera, ne samo protiv vakcine, to je zasebna priča, naravno, bojazan od vakcinacije, fenomen koji je sa nama, nažalost, ali postoji ta manjina koja je protiv maski, protiv toga da se uopšte govori o COVID-19. Oni imaju racionalizacije razne zašto ne žele da se o tome priča, jednostavno ne percipiraju to kao pretnju, a sve što mi radimo protiv toga kao društvo percipiraju kao ugrožavanje slobode. I taj fenomen postoji, nije to samo u Beogradu. I naravno, ja ne želim nikome da osporavam pravo na slobodu mišljenja, ali sloboda delanja koja ugrožava druge je već sasvim druga stvar i mislim da je još u antičkoj demokratiji bilo ograničeno. Evo imamo još minut i po, ali ja imam još pitanja za vas, doktore. Dakle, kada je reč o vakcinaciji, da li nam je tu potrebna ozbiljna društvena debata? Pa ja nisam siguran da je sad vreme za debatu, sad je vreme za delanje. Debata se vodi, znate, decenijama. Zapravo ta vakcinacija postoji. Nikada ne bežimo od nje, naravno. I kao što znate, mi smo se viđali i pre ove pandemije. Ja sam iznosio stavove u prilog vakcinaciji. Kao imunolog, to ću uvek činiti, naravno, dok god se bavim svojom profesijom. U ovom trenutku, naravno, ne želeći da gasim pluralizam, mislim da je vreme više za delanje nego za debatu. Mislim da ljudi koji oklevaju, jer su izloženi oprečnim mišljenjima, dezinformacijama, delimično iskrivljeno interpretiranim informacijama, da sada treba dopreti do njih sa vrlo jasnom porukom: vakcinacija je delotvorna, bezbedna i čuva naše živote i najbolji je način da se dugoročno izborimo s ovom pandemijom. Šta mislite o otporu koji se pruža, to sam za to mislila, AstraZeneca vakcini širom Evrope? Pa u suštini, naravno, kad god se iz predostrožnosti neka vakcina povuče nakon potencijalnog ozbiljnog neželjenog efekta, uvek postoji i taj dodatni efekat straha. Međutim, Evropska agencija za lekove je analizirala sve obuhvatno podatke. Videli smo da ti događaji, ako mislimo naravno na pojavu krvnih ugrušaka ili tromboza, nisu češći kod vakcinisanih u odnosu na opštu populaciju, dakle na one koji nisu primili vakcinu. Dakle, najverovatnije je reč o slučajnoj povezanosti, u svakom slučaju nečemu što je ekstremno retko, dok na drugoj strani imamo veoma opasnu bolest sa smrtnošću koja negde prelazi 1 pa i nekoliko procenata. Tako da jedina racionalna odluka je nastaviti vakcinaciju. Ja lično mislim da je ova vakcina, po svim podacima koje imamo i svim iskustvima svuda u svetu i kod nas,
a imamo uvid u to, jednako bezbedna kao i druge koje su registrovane. Dakle, nastaviti vakcinaciju, napraviti ozbiljnu kampanju povodom vakcinacije i kako vam deluje taj naš put ka kolektivnom imunitetu? Deluje kao nešto čemu naravno težimo, ali nikako prečicom. Dakle, nama nije cilj da se on stvori brže, u smislu da se ljudi brže zaražavaju, jer onda imamo sve ovo protiv čega se borimo. Preopterećen sistem, mnogo ugroženih života, mnogo ljudi sa teškim oblicima bolesti, mnogo ljudi u rizičnim grupama ili pojedinaca koji imaju faktore rizika koje nisu znali, koji dobiju COVID i teže se razbole. Sve to možemo da izbegnemo upravo tako što ćemo sa jedne strane, i ovo je poruka i onima koji kažu da vakcinacija je važna, a da protiv epidemijske mere treba da se relativizuju. Čuli smo takve poruke. Ja odgovaram isključivo sinergijskim delovanjem protiv epidemijskih mera koje sprečavaju masovno zaražavanje i masovne vakcinacije, mi možemo doći na pravi način, efikasno i uz minimalan gubitak zdravlja i života do kolektivnog imuniteta. Doktore, hvala što ste govorili za Novi dan. Hvala vam. Doktor Srđan Janković govorio je za Novi dan.